dakle, druga faza zaključka vlade na koje se ja upravno pozivam, jer ona nam i omogućava da grad Pirot kao investitor može da ulaže u izradu projektne dokumentacije. To se prevashodno odnosi na opštu bolnicu Pirot, budući da je ona nije pod direktnom nadležnošću grada, ali po zaključku i uredbi vlade mi imamo zakonskog osnova da finansiramo izradu projektne dokumentacije i da zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima pri vladi Srbije, ako Bog da, odradimo i kompletnu rekonstrukciju opšte bolnice Pirot, što će biti zaista velika investicija za grad. Ono što je prvi korak u tom pravcu je da je na zadnjoj sednici Skupštine su odbornici odobrili u rebalansu 5 miliona za izradu prve faze izrade projektne dokumentacije za opštu bolnicu Pirot. Mi smo baš danas imali sastanak komisije, predsednik komisije Vidojko Panajotović, naravno da je bio i član komisije Goran Petrović, direktor bolnice, Bojan Ivković i ja, i Milan Jovanović je član te iste komisije, budući da je zaista kapitalna investicija koja nas čeka i treba da se razmatra ozbiljno. U prvoj fazi izrade projektne dokumentacije, a nadam se i realizacije po završetku izrade projekta, je planirana na neki način energetska sanacija objekta bolnice, koja podrazumeva zamenu prozora, krovne rekonstrukcije, ali idejni projekat će se odnositi na peti sprat, koji do sada nije imao potrebu. To je što se tiče opšte bolnice Pirot. U drugoj fazi zaključka vlade, na moje veliko zadovoljstvo, su prošle i škola Sveti Sava i gimnazija. Već izvesno vreme, još prošle godine, počelo sa izradom projektne dokumentacije za te dve škole. Ono što je dobro je što će biti urađena kompletna rekonstrukcija, sanacija, adaptacija tog objekta. Dakle, objekti će biti pristupačni i za osobe sa invaliditetom, ali će biti odrađena i kompletna zamena fasade, zamena spoljašnje i unutrašnje stolarije, elektroinstalacija, kao što je bilo i 8. septembar i škola Mladost, odradit će se to definitivno sve. Neka vrednost koju imamo je otprilike oko 150 miliona će biti samo rekonstrukcija osnovne škole Sveti Sava. Pri kraju je izrada projektne dokumentacije u koordinaciji sa kancelarijom. Dobili smo i te neke poslednje izveštaje, tako da se nadam da ćemo uskoro imati kompletan projekat savršen. I da ćemo moći da raspišemo javnu nabavku tako da se radovi budu realizovani u toku letnjeg raspusta, budući da su unutrašnji radovi i da to iziskuje da, dakle, ne bude nastava u toku. 150 miliona za školu Sveti Sava. To su okvirne cifre. A za gimnaziju? Znate da je to još uvek je u fazi izrade dokumentacije, ali to, da kažem, okvirno koliko bi trebalo da bude. Naravno, posle raspisivanja javne nabavke i izabranog izvođača se zna tačna cena. Gimnazija isto je oko miliona evra. Gradonačelnik je pri poseti gimnaziji najavio taj veliki projekat. Dakle, vi znate da fasada gimnazije zaista iziskuje ovo sanaciju i da je pod zaštitom spomenika Zavoda za spomenika kulture iz Niša. Tako da i u dogovoru sa njima ćemo raditi kompletnu rekonstrukciju, budući da mora ostati verodostojna izgledu svom pređašnjem. I ono što bih dodala za kraj ovog razgovora je da kad smo već kod zaštićenih objekata, u rebalansu budžeta je takođe planirana određena suma za izradu projektne dokumentacije stare škole Vukaračić, koja je takođe pod zaštitom spomenika kulture i tu planiramo da odradimo jedan kvalitetan projekat i da kasnije isto sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima uvrstimo i ovu školu. A pored ovih projekata koje sam nabrojala, koje zaista ima puno, u nekoj perspektivi razmatramo mogućnost čak rekonstrukcije pedagoške škole, a takođe imamo i pregovore u vezi toplane, da sa mazuta pređe na biomasu, što bi isto bilo jedan od projekata koje bismo radili sa kancelarijom.